U ovom trenutku na vezi je gospodin Predraga Terzić, gradonačelnik Kraljeva. Da vidimo da li se čujemo i da li se vidimo. Gospodine Terziću, dobro jutro. Dobro jutro. Kakva je situacija u vašim krajevima? Da li je u Kraljevu bilo problema? Da li ima grejanja? Da li ima struje? Kakva je prohodnost što se tiče puteva? Da li su sve dežurne ekipe na terenu? Zbog obilnih snežnih padavina tokom nedelje došlo je do pada velike količine snega i iz tih razloga došlo je i do prekida snabdevanja električnom energijom. Samo na mrežama niskog napona bilo je više od 200 kvarova. Ekipe elektrodistribucije su od nedelje rano ujutru na terenu, saniraju kvarove i za sada imamo samo male prekide u snabdevanju električnom energijom na području mesnih zajednica Gledić, Drlupa, Bresnik i na Goču. Ukupno oko 380 potrošača sada nema električnu energiju, a svi drugi kvarovi su sanirani. Snabdevanje toplotnom energijom funkcioniše bez ikakvih problema, a čišćenje puteva u Kraljevu provodi naše javno komunalno preduzeće Putevi, tako da su svi putevi koji se karakterišu kao lokalni prohodni. Novi Pazar put je preduzeće koje se bavi održavanjem državnih puteva na teritoriji grada Kraljeva i svi državni putevi na teritoriji grada Kraljeva su prohodni. Ono što je jako važno, naše ekipe, javno komunalno preduzeće Putevi i Elektroprivrede Srbije su zajedničkim snagama uspevali da stignu do mesta gde su se dogodili kvarovi tako što su ekipe JKP Putevi čistili puteve kako bi stvorili putni prolaz ekipama EPS-a koje su odmah nakon toga kvarove sanirali i pokazali smo da koordinisanim radom možemo da rešavamo ove probleme. I na vremenu i na izveštaju pratit ćemo situaciju.